I evo, zadovoljstvo je da nas je grad Pirot, znači na konkursu tenderu koji je bio raspisan, izabrao za konsultante, znači na izradi jednog važnog dokumenta koji je proistekao iz strategije, koji je strategija održivog razvoja, koja je već usvojena za grad Pirot od 2015. do 2020. kao jedan od strateških ciljeva iz oblasti zaštite životne sredine je upravo bilo donošenje i usvajanje lokalnog ekološkog akcionog plana grada Pirota. Ono na čemu ću insistirati je uključivanje javnosti i da taj dokument ne bude samo još jedan od dokumenta koji će stajati u nekoj polici i biti samo potpisan, jel te, kao mnoga strateška dokumenta, već da stvarno ima znači jedan pravi, pravu vrednost, to jest da se po njemu mogu sprovoditi aktivnosti, a za te aktivnosti znači koje treba grad u budućnosti u narednih 5 godina, znači akcioni plan će se raditi za 2019. do 2023. godine po prioritetima i ciljevima koje građani, zainteresovana stručna javnost budu prepoznali. Znači, to je ta metodologija na koju insistiram, naravno, sve zavisi opet od lokalne samouprave, kako i žele da nas angažuju. Mi jesmo radili za neke lokalne samouprave programe zaštite životne sredine bez učešća na ovakav način, kažem, javnosti, ali svakako ovo je mnogo bolji način i verujte, pa od 2001. kada smo radili prve planove u Beogradu za nekoliko gradskih opština, pokazalo se kao najbolje i grad Kragujevac je isto po ovoj metodologiji uradio lokalni ekološki akcioni plan. Grad ranije je započeo takav plan. Kažem, evo, zadovoljstvo mi je da se i u Pirotu, s obzirom da smo po drugom osnovu dolazili u ovu opštinu, da sada se danas nađemo i da krenemo u izradu i realizaciju. Jako mi je drago što ovako velika zainteresovanost javnosti i verujem da neće ih ta entuzijazam brzo napustiti i da ćemo dobiti jednu kvalitetnu dokument.